Pozdrav ljudi, za današnji video imamo čak 4 nova setupova, a to su Alko, Janex, Gabriel i D Brlek. Hvala vam puno što ste poslali vaše setupove, ako želiš i ti, obvezno pošalji dolje na Discord u opisu. I zbog ogromne podrške za vas sam pripremio super giveaway kojeg ću reći u jednom dijelu ovog videa, tako da ostani do kraja da osvojiš nešto. Prvi za danas nam je Alko koji nam je poslao čak 3 kuta svog setupa i ljudi, prvo što moram reći, ovo je jako clean setup. E sad, iz više razloga, a to je, pazite vi ove bitke, koliko je to samo napravljeno. Tu je stavio neku tamniju, tu je stavio neku zelenu doso. Ja imam takvu ovak pored sebe. Setup izgleda puno bolje kad imaš tu biljku, tako da jako nice. Išao si na neku varijantu bijelo-crno, tu neku varijantu svjetliju, ali jako mi se sviđa kako si ukomponirao tipkovnicu sa podlogom za miš. I what? Molim te mi u komentare napišiš šta je ovo za tipkovnicu, odnosno kak ima. Negdje sam to već vidio, jako mi brutalno izgleda, tako da slobodno mi u komentarima napiši koja je to tipkovnica. White Shark miš, imaš Asusov monitor, jako mi se sviđa. Stol je dosta ono čudni, već dugo nisam vidio takav stol, ali sviđa mi se kak si ukomponirao. Nikad ne bih rekao da je to ono malo starija verzija stola. Jako mi se sviđa što imaš ovak tu gore složene ove figurice i ovaj auto, what? Sviđa mi se, ne znam, nisi to nabavio pa mi slobodno napišeš. A sad, šta bi ja promijenio točno ovdje? E sad, ovaj kompjuter, mislim da ti jako dosta prostora zauzima na stolu. Ja sam više onaj tip koji bi rađe ili stavio na pod, ili ako nećeš da ti se skuplja prašina toliko na podu, da ga staviš ovdje, tu doslovno vidiš, imaš tu toliko prostora. Ne znam da li tu držiš noge ili neš, ali ako ga ne bi udarao, mogo bi ga staviti recimo ovdje i onda spustiti kablove. Mislim, what, kak je dobro prekrio kablove, nice, ok. Ko da komp nema kablove spojene uopće. Jako mi sviđa, ali da spustiš taj komp dolje, mogo bi dodati još jedan monitor, recimo kad igraš igrice na ovom, onda bi mogao na drugom gledat Discord, razgovarati s friendovima, gledat neki share screen na Discordu ili nešto, ali sve u svemu jako clean setup, jako mi sviđa i sam ne znam koliko ti zvučice, da li više preferiraš zvučnike, a ne koristiš slušalice, ne znam da isti slušalice, ali ako ti više znači kupi slušalice s mikrofonom, možeš automatski razgovarati s friendovima na Skype-u, Discordu, nebitno. Red je došao na ocjenu. Ocjena za ovaj setup jedna, rekao bi 9 od 10. Jako je clean, ali nije još 10. Čuvam desetke za jako brutalne setupove, tako da može biti bolje, može, jako je clean, iskreno. Biće ti bolji setup ako spustiš, ne znam koliko to preferiraš, to je više ono subjektivno, znači da spustiš taj komp dolje, pa da izgleda malo više clean. Ljudi, sljedeći nam je Janex koji je poslao ovu sliku. Janex, molim te i svi vi koji šaljete setupove u mraku, molim vas upalite svjetlo, znam da bolje izgleda ovak s ledicama, da to ljepše izgleda, ali ja kad ocjenujem, hoću vidjeti baš sve da se vidi. Po ovoj slici sad vidim da je clean stol, da držiš ga urednim, sviđa mi se, ali ne znam šta ti je ovaj kabel, da li ti je to kabel od printera ili nešto, nisam siguran. Ne mogu baš na temelju ovoga dati neku dobru ocjenu, ne mogu baš nešto pretjerano reći da možeš bolje napraviti, ne znam, ne baš previše, ali poslikaj mi u svjetlu, pa ti mogu napisati komentare neki na Discordu. Ako želite i vi da vam ocijeni setup, obvezno pridružite Discord link u opisu i pošaljite mi vaš setup. Ali na temelju ovoga Janexu možemo dati jednu 6 od 10. Hvala ti Janex što si poslao svoj setup, a mi idemo dalje. Sljedeći na redu nam je Gabriel i on ima PlayStation 5 setup. Ne znam zašto se meni toliko sviđaju PlayStation 5 setupovi, a posebno kad ga ljudi odrade ovako clean. I sad ljudi, zbog ogromne podrške na ovom serijalu i građenju community na Discordu, htio bih vam pokloniti jednu igricu koju god si vi odaberete, tako da zamolio bih vas da otičete na Enebu, ukucate znači ene.ba/starča preko mog linka, imate link u opisu, uđite na sajt i pogledajte koju bi vi igricu htjeli da vam ja poklonim. E sad, ja ću odabrati jednu igricu koja mi se najviše svidi, to ću vam pokloniti, izabrat ćemo nekoga, tako da mi u komentare obavezno napiši koja ti se sviđa. Jako mi se sviđa koliko si ono sve maksimalno uredio, maksimalno iskoristio, maksimalno počistio, tako da ovo će biti jako dobra ocjena. Sad, šta možemo najbolje izdvojiti? Mogu izdvojiti da PlayStation 5 si stavio na ovaj stand, jako mi se sviđa i what? Imaš Nintendo Switch tu, nice, nikad nisam igrao Nintendo, ali volio bi. Ali nice, lijepo si to ukomponirao tu na kao taj dodatni stol. Bežični miš, čak si na slušalicama kabel povuko ispod stola i da ide iza u PlayStation. Nice, sviđa mi se. Da li bi tu mogao nešto popraviti? Iskreno ne vidim šta bi mogao. Možda jedino da tipa da prebaciš, ne znam koliko ti tu smeta taj PlayStation. Meni izgleda malo da ti je onak skupčeno, pošto ti je jako veliki monitor. Izgleda da ti treba onak neki dobar monitor za pokrenuti te sve igrice. Ali da prebaciš, možda te joystici ne smetaju, ali
Playku da bi možda prebacio tu, pošto ne znam za šta ti služi ovo svjetlo, ali ako ti već treba tipa za učenje ili za nešto, da ga prebaciš svjetlo tu, a Playku tu recimo. Mislim da bi ti tako bilo bolje. Sad, koliko bi dao ocjenu za ovo? Jako veliku. Ne, čuo bi još 10, ali ovo bi isto dao ocjenu 9 od 10. Maksimalno si iskoristio sve, imaš čak 3 joysticka, tako da čista 9. Zadnji za danas nam je The Brlek i hvala ti puno Brlek, ovo je prva 10 na mom kanalu, samo ću to reći, hvala ti za thumbnail. A ovako, sad ćemo izdvojiti nešto što je meni odmah zapelo za oko i što mi se jako sviđa na ovom setupu, a to je ovo tu. Znači ovo tu ne znam šta je, dalje punjač za mobitel, dalje za AirPods, dalje za sat, ali kak je dobro napravljeno ovo s rupom, da ti ide tu dolje, pa valjda tu negdje u utičnicu, jako mi se sviđa. Taj kabel super odrađen, ovi kablovi dobro, maksimalno su odrađeni, ja znam, ja imam problema s tim miševima, tipkovnicama, da ne znam kak njih riješiti, ali super odrađeno, bežične slušalice, odlične, ne znam kak sad sredio kablove, ali vidim da tu nemaš ništa, malo si ih potegao tu, ali bi mogao možda malo još prema desnom. Mikrofon super, odlična ruka i mikrofon, očito se baviš nekim YouTube-om, nice, ili jednostavno za chillanje s friendovima na Discordu. Sljedeće, ovo vertikalni monitor mi se jako dopada, ja bih htio neki vertikalni monitor staviti pored sebe, čisto ono da mogu Discord povući na veće i tako, da imam neki monitor sa onak više onak skučenim. Sljedeće je ovaj sat koji mi se jako dopada, ne znam di si ga kupio, slobodno mi napiši u opisu, i ovaj miš, ne znam šta je ovo za miš, ali izgleda toliko lagano, toliko onak lightweight, a i poznati mi je od nekud i sviđa mi se ovo osvjetljenje i to mi napiši definitivno dolje. Sve u svemu, super setup, onak bijeli i podloga za miš se baš uklapa ovo zbog miša. Tako da jako mi se sviđa, ovo će biti prva 10 od 10 na mom kanalu, tako da hvala ti puno što si poslao svoj setup. Ljudi, ako želite da je vama ocijeni setupove, obvezno se pridružite na Discord linku u opisu i pošaljite mi vaše setupove.